Znaš šta? Niko od nas ne bi trebao da šeta sam. Naravno ne bi trebao ti. Zbog toga zavisi od tebe. Bobo, ja znam zašto ti hoćeš samo uči. Ja ti ga mečem iz dana u dan. Da te voli guza. Mač. Šta ti meni maš? Zašto me odbijaš? Ti se samo jebeš u čmat. Kada da probam nešto novo, nešto divlje. Učmar! Slušaj, mali. Imao sam mnogo žena. Ti si jedini dječak što me uzbudio. Zašto mi to govoriš? Zašto? Zašto? O, kurac! Dođi sad da te jebem, Bobo. Skidaj gaće. Skidaj gaće ti. Ja ne nosim gaće. Nikada i nisam. Ti to dobro znaš, Bobo. Ne. Bobo! Ne, pusti me. Kako sam pao, jebote ti majku. Dobre.